Bata i Seka, Family Kids. Danas ću vam ispričati kako su Bogdan i Nikolina naručili igračke za igru. Pa je tata morao da reši situaciju jer nisu htjeli da dele igračke. Mora da su naručili nešto lepo za igru. Odmah su potrčali ka vratima da vide šta je stiglo. To je bio jedan veliki šator za Bogdana. Ali i Nikolina je poželjela da se igra sa šatorom, pa su se počeli otimati oko njega. Tata je odmah primetio da se otimaju i kako Nikolina pravače jer želi i ona svoj šator. Tata će sigurno na njoj uzeti neki lep, veliki šator. Brže bolje zvao je poštara da donese još jedan šator za Nikolinu. Evo ga, stigao je šator za Nikolinu. Nikolina se odmah poraspoložila i potrčala je da ga uzme. Sada kada su oboje imali šatore, počeli su da ih sklapaju kako bi mogli da se igraju. Jesu li sklopili šatore? Jesu li počeli da se Nisu igraju? još, tek sklapaju. Baš me zanima kako izgledaju šatori. Bogdan i Nikolina sada sklapaju šatore svojim alatom kao pravi mali majstori. Evo, šatori su sklopljeni, spremni za igru. A sada stiže još neka igračka. Joj, ne mogu da dočekam šta će stići. Pa to je Mini Mouse za Nikolinu. A sada će i Bogdan poželeti Mikija Mausa kada vidi da je Nikolina dobila mini. Tata će opet morati da reši situaciju i naruči Mikija Mausa za Bogdana. Evo, stigao je i za Bogdana. Jesu li sada počeli da se igraju? Nisu još. Bogdan je čekao Mikija Mausa, pa je tata morao da naruči. I tako su Bogdan i Nikolina počeli da se igraju sa svojim šatorima i igračkama Mikijem i Mini Mausom. Poštar je opet nešto donio. Šta li će sada biti? O ne, opet su se počeli ratimati kod jedne igračke. Tata je posmatrao kako se Bogdan i Nikolina opet otimaju oko igračke. Shvatio je da je vreme da ih nauči važnu lekciju. Umjesto da pozove poštara, odlučio je da im pomogne da shvate da prava sreća dolazi kada dele i igraju se zajedno. Tako su Bogdan i Nikolina naučili da se radost udvostručuje kada se deli, a igra postaje još lepša kada se igra zajedno.